Dragi prijatelji, iza nas je još jedna uspešna godina. A u narednoj vam želimo mnogo uspeha i sreće, novih izazova, pravih prijatelja, kreativnih ideja, puno smeha, zabave, radosti i uspeha. Da vam posao bude zadovoljstvo. Da vam svaki dan bude kao dan na plaži. Puno brojeva na računi koji nisu nule. Ili barem jedan broj za kojeg sledi puno nula. Srećnu novu godinu želim vam vaš Šajmedaj.